Mi smo samo deo jednog beskrajnog lanca koji ima mnogo karika, a naša karika može da prekine lanac. Mi moramo gledati da ta karika ostane, da se ona nastavi, da prenesemo tradiciju, biološki da se nastavi, na sve da se to nastavi i tako dalje. Sistem vrednosti da se nastavi, bez to ne može bez tradicije. To ne može nikako bez tradicije. Ono šta će meni prošlost i tako dalje. Brza, ova kratkoročna realnost sadašnja, što pre zaraditi, što pre imati i tako dalje. To je sve nešto što je prolazno, što će proći, doće vreme novih vrednosti koje ne može biti tako. Ono što je u narodu, to je iskustvo kroz generacije, kroz vekove pravilo i mi smo to čuli, mi smo sada relej koji treba prenesu sliku. I to smo mi, nema šta drugo i treba prenesemo. Moji radovi, sve što sam objavio sam vrlo mnogo, 21 knjigu sam objavio, gotovo 10.000 stranica objavljenih tekstova imam. Sve se to citira na području čitavog slovenskog sveta, na području Rumunije, čak koja meša svoje vrednosti sa nama, i na čitav taj istok, oni to znaju. Bugarska mi objavila dve knjige, Rusi mi objavili dva rada, u Bugarskoj jedan rad na srpskom. Na engleskom je objavljeno ono što sam od Srepoljama radio, bio sam na skupu ovih arheologa koji proučavaju Grnčariju i tako dalje. I to je, dakle, preneo sam. Dovoljno je da sam bio rele. Da li sam se mešao u sliku ili nisam, zapravo to se ne treba mešati u sliku. Rele samo prenos.